Pozdrav svima ljudi, Nenad M ovde. U ovom videu ću snimiti nešto što ste mi mnogo predlagali da snimim, odnosno što ste mnogo tražili da vam objasnim kako funkcioniše. Dakle, objasnit ću vam kako se zarađuje preko YouTube-a, šta vam je sve potrebno da biste uopšte počeli da zarađujete, koji su uslovi, koji vam račun treba da biste uopšte mogli da prebacujete novac, šta su partnerske mreže, kako da postanete partner, kako ide sponzorisanje i tako dalje. Dakle, sve to ću vam objasniti u ovom videu ili u narednih nekoliko videa, pošto verovatno će sve to malo duže trajati, pa ću morati iz delova da snimim. Odmah na početku, prvo ću vam objasniti šta vam treba uopšte od opreme i na koji način se uopšte zarađuje. Tako da ćete vi nakon ovog prvog dela znati da li vi to možete i da li vam to odgovara, pa ako vam ne odgovara nećete gledati nastavak jer prosto nema svrhe. Evo ovako, u prvom delu pričat ću o tome kakva vam oprema treba, kakav račun vam treba i generalno kako se zarađuje. To je nešto osnovno što treba da znate i to je nešto verovatno zbog čega ćete odlučiti da li ćete snimati na YouTube-u, da li ćete uopšte to raditi ili nećete. Još jedna važna stvar, u opisu ovog videa ostavit ću playlistu, znači link do playliste gde ćete moći da vidite sva uputstva na jednom mestu vezana za YouTube, tako da pogledajte taj link u opisu kasnije. Pa hajde znači da krenemo. Šta vam je potrebno od opreme? Oprema nije toliko bitan faktor i generalno od opreme, da li imate profesionalnu opremu za snimanje, znači to vam uopšte ne zavisi uspeh na YouTube-u. Od opreme generalno, ako ste početnik, bitno je da imate računar, bitno je da imate internet i bitno je da imate neki mikrofon, bilo kakav, kod Kineza za 5 evra imate da nađete, znači apsolutno vam ne treba sad neki profesionalni mikrofon. Znači ne treba vam, ne znam, osvetljenje, ne treba vam sad zeleni zid, ne treba vam ne znam ni ja šta. Znači, kompjuter, internet, neki bilo kakav mikrofon, opet kažem, zavisi kakav sadržaj planirate da snimate, ali to je nešto osnovno što treba da imate, ništa specijalno. E sada, poželjno je da imate i neku kameru, web kameru, kameru sa telefona možete snimati, opet kažem, zavisi šta planirate da snimate. Što se računa tiče, jedini pravi način za podizanje novca, postoje zapravo mnogo načina na koji možete podići novac preko YouTube-a, ali jedini pravi i najpovoljniji način jeste upravo direktno na vaš račun. Za to vam treba račun i to devizni račun koji otvarate u banci, a onda u banci tražite da vam daju nešto što se zove uputi za Swift transakciju. Upravo tako, znači uputi za Swift transakciju. Ja znam recimo da ovaj kanal prate dosta starijih ljudi koji možda nisu tako vešti u tehnologiji, pa ću ja baš pokušati onako detaljno da ispričam, opet nekako prostim jezikom da mogu svi da razumeju. Znači, treba da otvorite račun u banci, devizni račun, i da na taj račun tražite da vam daju, da vam ištampaju upute za Swift transakciju. Kada ste to uradili, bitno je da znate kako zarađujete. Mnogim YouTuberima je zarada glavni faktor da li će uopšte i krenuti sa snimanjem, što je nažalost loše. Glavni faktor, glavni zapravo prioritet ne treba nikako da vam bude zarada, zato što ako budete gledali zaradu, brzo ćete se možda i razočarati, nećete ni nastaviti da snimate, znači gledajte da vi budete zadovoljni tim snimanjem, da vas to ispunjava, a ne da vam bude prioritet zarada. Ali, kad smo kod zarade, kako se zarađuje? Zarađuje se na 3 načina. Prvi način jeste od impresija reklama koje izlaze u vašim klipovima. Drugi način je od klikova na te reklame koje izlaze u vašim klipovima. I treći način je ostalo, što bih ja rekao, a to su sponzorisani videi, ne znam, stream donacije ili ne znam, razni servisi za podržavanje YouTube-a, donacije, naprimer servisi gde možete da vi zakačite, naprimer, nešto, neku uslugu koju nudite svojim fanovima, da tako kažem, i oni vas plate za to. To su dakle neki sponzorisani, da kažem, načini zarade, ali o tome ću naravno detaljno pričati u nekom narednom videu. Osnovna zarada jeste od pregleda reklama i od klikova na reklame. Kako zapravo to sad sve funkcioniše? Od čega zavisi koliko će koštati taj klik, od čega zavisi
Dakle, koliko će koštati te impresije i tako dalje. Prvo, šta su impresije? Impresije reklama jeste kad vi odete na bilo koji sajt i vidite neku reklamu, ali generalno niti ste kliknuli, niti šta. Znači, bukvalno ste onako scrollovali, videli reklama prošla pored vas, niste uopšte toliko nešto ni obraćali pažnju na tu reklamu, ali nebitno je što niste, to se računa kao impresija. Znači, impresija je generalno pregled bez neke interakcije sa tom reklamom. Da tako kažem. E sada, ako neko uđe u vaš video klip i pogleda taj video, znači to je jedan pregled. Ali to ne znači da je to jedna impresija. Zašto? Zato što u samom videu mogu da vam izađu i po nekoliko reklama. Isto tako, sa desne strane videa mogu da vam izađu reklame. Ako ste recimo na YouTube-u preko telefona gledali klip, obično vam izlaze reklame ispod onog klipa vam takođe izađe reklame. Znači svaka ta reklama koja vam se pojavi tokom jednog gledanja se računa kao jedna impresija. Znači ako vam se pojave 5 reklama u toku jednog videa, ili vam se pojavi, na primjer, s desne strane jedna reklama, ispod videa jedna reklama, u samom videu jedna reklama. Znači, to se računa kao 3 impresije. Znači, ne računa se kao jedan pregled, pa kao jedna impresija. Ne, znači, to su 3 različite reklame su vam se pojavile i to su 3 različite impresije. Vi zarađujete na osnovnu 1000 tih impresija. Ako će vas gledati ljudi sa Balkana, vi ćete zarađivati negde oko $0,15 za 1000 impresija te reklame. Što znači da ako ste imali 1000 impresija, vi ste zaradili 0,15. Pa ako ste imali sad 10.000 impresija, vi izračunajte koliko bi to koštalo. Pa ako ste imali 1.000.000 impresija, opet kažem, znači na osnovu toga možete izračunati koliko ćete zaraditi. I naravno, to nije 100% tačno zato što te impresije, zato što taj takozvani CPM varira. Znači, nije uvek ista valuta za 1000 impresija. Recimo, danas je 0,15, sutra je 0,5. Preko sutra je 0,20, na primjer. Ali, kažem, oko 0,15 se kreće. I tako zarađujete na osnovu 1000 impresija. Pa sad vi možete otprilike da vidite koliko youtuberi zarađuju. Ako je neki youtuber imao 1000 pregleda, ili 10.000 pregleda, ili ne znam, 500.000 pregleda, vi otprilike možete da vidite, da izračunate koliko je on zaradio, ako sam vam ja rekao da je za Balkan negde oko $0,15 za 1000 impresija. Sad, opet ni to ne može da bude toliko merodavno, jer kažem, jedan čovek kada uđe da gleda klip, to je jedan pregled, ali to ne znači da će njemu samo jedna reklama izaći. Možda će mu izaći 3-4 reklame, tako da opet nije merodavno ako vidite da neko ima 1000 pregleda, da je on zapravo ima i 1000 impresija reklame. To nije merodavno, zato što uglavnom se dešava da ako ima 1000 pregleda, da je to 3-4 hiljade impresija reklama. Jer uglavnom se više reklama pojavljuju tokom jednog gledanja nekog klipa. Drugi način jesu klikovine reklame. Klikovine reklame su u principu reklame sa nekom interakcijom. Znači, to je kada vi vidite reklamu u toku klipa ili s desne strane klipa ili ispod klipa ili bilo gde u klipu i kliknete na nju, znači tada YouTuber zarađuje po kliku. Sad, od čega zavisi koliko će taj klik biti vredan? Isto zavisi da li je klik došao iz, ne znam, Britanije, iz Nemačke, iz Bosne, znači nebitno je. Na Balkanu sad ne mogu da vam kažem koliko se zarađuje po kliku, zato što bukvalno ne zna se. Nekad može da bude, lupam, 50 centi, nekad može da bude $1, to sve zavisi od oglašivača. Sad ću vam objasniti kako to funkcioniše. Dakle, oglašivač ima budžet, na primjer, za neku reklamnu kampanju 1000 evra. I on da YouTube-u 1000 evra da se njegova reklama prikazuje. YouTube rasporedi na jednake delove, znači, zavisi, opet kažem, koji je target. Znači, postoje mnogo faktora koji se podešavaju pri kreiranju reklame i na osnovu toga od čega će zavisiti koliko će YouTuber zaraditi od tog jednog klika. Tako da generalno ne postoji sad jedinstveni način, čak ne mogu ni da kažem oko $1 ćete zaraditi, jer ni to ne bi bilo tačno. Dakle, nekad može se zaradi 0,10, nekad može se zaradi, ne znam, $1 po kliku. Znači, sve zavisi koja je kompanija, koliki im je budžet, odakle je došao klik i tako dalje.
Tako da, što se tiče klikova na reklame, to vam je neka dodatna zarada, ali to ne znači da sad vi možete da klikćete na vaše reklame ili to ne znači da možete sad da pozovete brata iz Nemačke i da mu kažete ej, objavio sam klip, aj klikću mi sad na reklame. Ne smete to da radite, to je strogo zabranjeno, ne smete u video snimku da pričate kliknite mi na reklame, znači istog trenutka možda dobijete suspenziju ako vas neko prijavi, to je strogo zabranjeno. Sad, kako će YouTube znati da ste vi rekli bratu iz Nemačke da vam klikće na reklame? YouTube ima takav algoritam da može da prati IP adresu, proxy adresu i može da prati, znači bukvalno može da vidi da li neko često sa iste lokacije, istog mesta, istog kompjutera klikće na vaše reklame. Znači, ako se to često dešava, bukvalno je logično, neko najlogičnije rešenje da ste vi nekom rekli da vam klikće, čim je u pitanju uvek isto mesto. Na taj način YouTube ne može naravno da vas suspenduje zbog toga, ali može da vam potpuno ukine zaradu za tu IP adresu, znači za taj računar, ili da vam smanji taj cenu po klika, cenu po pregledima i tako dalje. Zato je bitno da vaši klikovi na reklame i vaši pregledi generalno dolaze organski. Znači da niste vi nikome rekli da vam klikće, da vam, ne znam, nasilno terali nekog da to radi, nego da vam to prosto dolazi samo. Najbolji način za promociju jeste svakako Facebook i tako te besplatne grupe koje možete pronaći na Facebooku, tu šerujte klipove, ne znam, napravite svoju fan stranu, grupu, blog, website i tu promovišete klipove. Znači nikako nemojte sad na neki neorganski način da promovišete klipove. Treći način zarade jesu sponzori. Ja o sponzorima ovoga puta neću pričati puno, zato što je to dosta opširnija tema, pa ću to napraviti poseban video za to. Ovo je neki uvod u sve ovo što sam vam rekao, ja ću sada onako malu retrospektivu da napravim i vi ćete na osnovu ovog videa da znate da li ćete se time baviti ili ne. Završio sam snimanje i ja sam shvatio da sam zaboravio da kažem nešto jako bitno, što je mnogo bitno i što je trebalo odmah na početku da kažem. Pa ću ovaj deo samo ubaciti na početku videa. Dakle, najbitnija stvar da znate jeste da biste uopšte mogli da unovčite svoj YouTube kanal, jeste da morate da imate 1000 subscribera i morate imati minimum 4000 watch time, odnosno 4000 sati gledanja vaših klipova. Znači, to je uslov da biste uopšte mogli da unovčite video, to ranije nije bilo, ali je YouTube uveo to pravilo. Znači, to je uslov da biste uopšte mogli da unovčite video. Da napravimo retrospektivu. Za YouTube od opreme vam je potrebno kompjuter, internet i bilo kakav mikrofon. Ništa više. Sad, tu postoji naravno i način koji skillovi vam trebaju, za, na primjer, da li ćete nešto montirati, da li imate znanje iz montaže i tako dalje. To nije baš super bitno, mislim jeste, ali ne toliko za početak. Ja ću svakako napraviti i video o tome za neke osnove montaže da vam pokažem. Znači, od opreme, kompjuter, internet, mikrofon, bilo kakav. Za račun treba vam devizni račun i da izvučete, odnosno da vam ištampaju u banci upute za Swift transakciju. Što se zarade tiče, zarađuje se preko impresija reklama, klikova na reklame i preko sponzorisanih videa. Impresije reklame vam donose na Balkanu zaradu oko $0,15 za 1000 impresija. Nije merodavno, može da bude manje, može da bude više, ali kažem oko 0,15 se zarađuje. Retko kad možda bude više, ali uglavnom je manje. Ali oko 0,15 je. Dodatna zarada su klikovi na reklame koji mogu da budu i po $0,5, recimo za klik. Znači, od mnogo faktora to zavisi koliko će vam biti po kliku. Uglavnom nije toliko, nego je manje, ali može da bude, sve zavisi. Treći način zarade jesu sponzori, o tome ću pričati u narednom videu malo detaljnije. To je to. Sad vi na osnovu ovoga što sam vam rekao odlučite da li ćete se time baviti ili ne. Bitno je da mi u komentarima ovog videa pišite sve što vas bude zanimalo, znači pitajte me šta god vas zanima vezano za YouTube, za zaradu, za šta god želite da vam objasnim vezano za to. Pišite mi u komentarima da bih ja znao šta dalje da snimim, šta vas dalje zanima što se toga tiče. To je to. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se u narednom.